Edge. Baba. O dobro sezono. Eto, ovo je mnogo pita.
Alo. Ne, ne, što? Ej, kaži, kaži. Aha, a, ma dobro, dobro. Aha, a, da, dobro. Da, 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 dobro, dobro. Evo, tu smo, komplet. Da, da. Va, ajde, ajde. Maro, Maro, što tako li? Gađa je. Thank you.
su išli do Lidla, kad sad ušli u kuću. Otkud ja znam. Neću vas ispora. Njihova osmica igrala sa Filipom u Ajaksu. A znam, poznajem dečka. Nije stigla. Thank you.
desnim bekom, ne trčavi. A ono je desnim bekom. Novi, ali ne da čuš. Ovo je gudurio nogom. Čulo se. Mlađo. Uf. Zaleći se Galiću.
Ne gubi tu loptu. Aj, neco njega bre prođi bre. Ajde, neco, gazi ga, brate, mili. Piljin gol. Pilje, bez veze izgubio loptu.
Jedno, vaše su vode. Ja, otvorene. Otvorene, bre. Šta smo? Da. Nisam stigao da vam sipam i slušam. Malo da vidite u kuće smo oveče. Ajde. Prešli centar i dali dva gola. Uš, Filipe, je. To nije faul, bre, sudija, bre, nemoj zajebavati, jebote. Kakav je to faul, oba dvojica šutnuli loptu. Prođi neco njega, brate, mili. Tim loptama, bre, proći, evo te, da li je moguće da to li...
grubi, nego se naši ne oslobađaju lopte. Pa im dozvoljavaju da budu grubi. Bravo, Aka, bravo, bravo, preča! Ruši! Ruši! Prva! Menjaj! Thank you.
Ajde, Neco, idi sad, jedan na jedan, brate mili. Bože, me sačuvaj. Evo ga. Ajde, prođi, ne, hvala Bogu. Uđite na centar šut, Vučko, trojica ste tu.